Dobar vam i ovaj dan, dragi naši ljubitelji tradicije i kulture, i kao što ste navikli u našim Folklor Magazine podcastima, uvek nam dođu neki posebni ljudi. Danas sa mnom posebna osoba, ako mogu tako da kažem, prvakinja Narodnog pozorišta u Beogradu, sopran Jasmina Trumbetaš. Jasmina, dobro ti nama došla. Bolje vas našla, veliko mi zadovoljstvo, evo što se posle toliko godina vidimo, da kažem, u ovom vašem okruženju i što na neki način ćemo pokušati da evociramo uspomene i sve ono što se u proteklom nekom periodu dešavalo. Pa svi naši gosti, svi naši sagovornici su vezani jednim delom za folklor. E sad, što su putevi života drugačiji, što neko ode, kako smo pričali, u mašinstvo, ne znam, vamo tamo, ti si otišla na solo pevanje, Jaco, ti si sopran. E sad ti nama objasni, ima tu nekih raznih glasova podela kod vas u operi. Pa jeste, pa mi da. Koji nismo u tom svetu, baš da. Ne vladamo terminologijom, da. Pa nam objasni. Pa da, jeste, ja sam sopran, spinto-dramski sopran. Za svaki glas, bilo da je ženski ili muški, postoji više podela na fahove, pa tako što se tiče soprana, može da postoji koloraturni, to su baš visoki oni glasovi koji su drugačije boje, svetliji i tako dalje. To ima baš jedna klasifikacija. Postoji, ali ja ću samo ukratko, koloraturni sopran, pa onda imaš lirski sopran, pa imaš spinto sopran, pa imaš dramski sopran, pa ima kombinacija svih tih, a imaš i mezzo soprane, to su malo teži glasovi sa tamnijom bojom, pa takođe imaš visoki mezzo sopran, pa dramski mezzo sopran, pa lirski, znači ima više podela. Isto to važi i za muške glasove, imaš tenore lirskog, dramskog, imaš baritona lirskog, dramskog, basove i bas baritone. Znači, to su te neke podele, da kažem, u grubom rečeno. Osnovne. Da. E sad, svaki od tih glasova, svakom od tih glasova pripada neka određena uloga. To se zna u operskom svetu, u literaturi, šta ko može da peva. Ja pripadam, evo kao što sam rekla, ja sam počela kao lirski sopran, a evo da bih sad bila spinto, odnosno spinto-dramski sopran i pevam taj repertoar. To je od Toske do Aide, Manon Lescaut, Elizabete, to su sve te uloge, mada sam, kažem, počela sa Mozartom. Tako da u tom nekom operskom svetu tačno se zna ko šta može da peva. E sad, u novije vreme imamo, recimo, i pevače koji krenu od nekih lirskih uloga, pa se, to sve zavisi opet od samog pevača, da li će se on razviti, da li će taj njegov glas sazreti i postati tamniji, pa samim tim, recimo, evo, velika svetska zvezda Anne Trepko, ona je baš počela kao ultrakoloraturni, lirsko-koloraturni sopran, da bi sad pevali dramske uloge, na primjer, kao što su Turandot i tako dalje. Ja sam počela kao lirski sopran i, kažem, ostala sam u tom nekom faku, imala sam jednu postupnost da sam od tih lirskih uloga moj se glas razvio da bi, evo sad, da kažem, došla i do Turandot, koja je baš dramska uloga. A evo, još do penzije ima da se napevam. mislim, ne znam šta me čeka u zavisnosti od repertoara opere, naravno, pozorišta. Tako da, a šta mogu samo da kažem, tu se isto vodila, recimo, polemika. Ja često mene nazivaju ono operska diva, pa prima dona i tako dalje. Ja uvek volim da se deklarišem kao prvakinja opere, Narodnog pozorišta, jer to kao sve se nešto zovu dive, pa dive su i estradne umetnice, na primer. Ali moramo napravimo tu razliku. E sad, kad kažu prima dona, to se već zna da se to odnosi na opersku pevačicu. E sad, prima dona može da samo bude dramski sopran. E to su stvarno glavne uloge gvozdenog repertoara. Ako ti, recimo, dugi niz godina sa jednim visokim kvalitetom pevaš te glavne uloge gvozdenog repertoara, to su obično Verdi i Puccini, onda ti pripadaš, u stvari ti možeš da se nazoveš primadona. Znači, ne može svako da bude primadona. Ali, naravno, baza nam je folklor, gde smo se družili, igrali, pevali. Jeste. I sada da čujemo ti našim gledaocima, slušaocima, da ispričaš, opričaš svoju priču. Pa jeste, što kažu, čudni su putevi gospodnji, je li tako? Svako napravi u životu neki svoj izbor,
zašto je sad to tako, a nije drugačije. Uvek je čovek na neki način, kada uđe u neki život, kad krene da živi život i da ima neku karijeru, bilo da je to umetnost ili u nekoj drugoj branši, uvek se pita, pa mogao sam ovako, mogao sam onako. Naravno, sve su to izbori naši, uz Božju pomoć, naravno, i ništa u životu smatram da nije slučajno. Tako se desilo i sa mnom. Sigurno nije slučajno što sam ja došla u kulturno-umetničko društvo Diogen, s obzirom da sam tamo rođena u Zemunu, a živela u Surčinu, tamo su mi roditelji. Nekako je bio normalni sled da uđem u kulturno-umetničko društvo Diogen i da tu počnem, ne kažem, karijeru, neku muzičku, ali počnem kao pevač u grupi pevača, na primer. Naravno da mi je bilo zaista divno i upoznala sam mnoge dobre ljude, a naravno otuda sam krenula posle i profesionalno se bavim pevanjem. E sad, ako ćemo sada izvedemo neki zaključak zašto se to desilo da ja odem u opersku umetnost, a ne u neku drugu, pa eto, verovatno zato što pevajući u grupi pevača, ta je priča već, da kažem, poznata, ali za one koji ne znaju, na tu grupu pevača vodio profesor Slavko Mandić iz Zemuna, koji me je čuo i rekao, Jasmina, vidi, ti imaš lep glas, šteta da taj glas ne školuješ, nego kaže da ti upišeš solo pevanje. I, da kažem, tako sam ja iz Diogena upisala solo pevanje u Kosti Manojlović u Zemunu i tu došla kod profesora Predraga Androvića i posle ubrzano završavala, da kažem, nižu i srednju muzičku školu da bi stigla na akademiju, da kažem, jer ja sam bukvalno, neću sad da kažem kasno, ali negde već sa 18 godina sad sam krenula da učim pevanje. I onda sam spojila, za 4 godine sam završila nižu i srednju muzičku školu, da bi eto sa nekim normalnim godinama došla i na akademiju posle kod profesorke Bakočević. Ali ono što je, moram da sad ispričam jednu priču, kako se to desilo da sam ja došla u muzičku školu u Manojlović i ta audicija. I ja, kad me profesor Mandić uputio, te godine Diogen je trebao da ide na turneju po Francuskoj. A posle, za mesec dana, trebao da idem u Sibir. I ja sad u junu mesecu, a tad sam pevala, sveće smo bili po Grčkoj, i pevala sam Oj cvjeti od kaljina. To je bila taj neki splet koji smo pevali. I ja na audiciji u junu te godine, sad se više ne sjećam da je to bilo 84. slagaću vas, pevam na audiciji u muzičkoj školi Oj cvjeti od kaljina. I tad je sedeo, pored drugih profesora, i moj budući profesor Andrović. I iza toga ništa, ja položim. I još sam molila jednu tamo drugaricu, ne znam, možda se neki sećaju, Veronika, koja je posle studirala srpski jezik i književnost, njena sestra koja je živjela u Zemunu, ja kažem, molim te, pošto ja nemam vremena, vidi da li sam prošla. Znači, koliko sam ja u stvari bila zainteresovana, ja sam bila strašno, kako da kažem, sad ja operska pevačica se bavim. Daleko ti negde bilo. Nekako mi to bilo daleko, s obzirom da i mama i tata, oni su muzikali, imaju lepe glasove i baba je moja svirala u dvojnice, mislim, svi su i u selu tamo ispod Divčibara voleli, obožavali, ali, kažem, nisam, moje okruženje, moja porodica nije bila muzički obrazovana da sad oni mene upute na tu stranu. I, kažem, posle preko Veronikine te sestre, kažem, molim te, pošto mi idemo sad na turneju po Francuskoj, ja uopšte nisam otišla da vidim da sam ja prošla. I ona kaže, Jasmina, kaže, u septembru mesecu, kaže, Jasmina, kaže, prva si na spisku. Jo, rekao, super. I sad ja računam, pošto fakultet mi počinje, filološki sam ja tad upisala, ruski jezik, književnost, ja sad računam, pa dobro, imam vremena, tek u oktobru krećem. I ja posle dve nedelje odlazim, kad smo došli iz Francuske, ja dolazim u muzičku školu i kako sam ušla u hodnik, ide jedan visok čovek, to je bio moj profesor Predrag Andrović, i kaže ovako, pruža ruku i kaže, vi ste trumbetaš. Ja kažem, da. Pa kaže, aman, kaže, gde ste, kaže, vi do sada, mi smo trebali policiju da angažujemo, pa vi se uopšte niste upisali. Kaže, vi ste položili audiciju, niste se upisali u školu. Ja kažem, profesor, ja nisam znala. I odmah on, ajmo, ona papirologija, da popunimo one formulare, sve,
I tako je krenulo moje, da kažem, učenje pevanja. Dobro, stigla si do muzičke škole, ali evo, spomenula si Francusku, spomenula si turneju Diogen. To vreme provedeno u Diogenu, kako ti je izgledalo? Bilo verovatno interesantno, svakakvih nekakvih dešavanja, dogodovština. Da. Sa radošću se sećam tog perioda kad sam bila u Diogenu. Nisam ja nešto dugo bila, ja sam počela da pevam u grupe pevača, posle se nekako ta grupa osula, pa sam samo nešto ja ostala, a posle sam ja htela da igram i nekoliko meseci sam ja i krenula da igram folklor. Međutim, ne znam, nekako, ne se sad kažem da se nisam snašla, nego to je već bila jedna uigrana ekipa ljudi koji su stalno igrali i nekako se ja nisam tu osjećala baš Da nisi na svom terenu. Da nisam na svom terenu i onda sam posle ja i odustala, ali naravno sa radošću se sećam svih tih turneja, naročito je to te Francuske koja baš dugo trajala, ne znam šta sve nismo otišli, znači stigli smo i do Atlantskog okeana, posetili i Lili, i Kuzek, i Perigot, i Bordeaux, i više stvarno. I ne znam, to je bila zaista jedna divna turneja. Sećam se da smo bili u tom Lilu gde je San Mitteran, tadašnji predsednik Francuske, imao je vilu. I posle taj izlaz na Atlantski okean, pa ostrvo sunca. Pa, mislim, to su stvarno, kako da kažem, jedne divne uspomene i to zaista ne može da se ispriča ko ne doživi. Zbog toga i smatram, ja sam čak i moje deci govorila da ipak folklor predstavlja jednu bazu ne samo za disciplinu življenja, ponašanja, budućeg ponašanja, nego uz folklor možeš da obiđeš ceo svet. Mislim da je to negovanje tradicije i tih običaja, eto, samim tim iz folklora, što potiče iz folklora, upravo jeste to najbitnije da se deca na neki način usmere, da se vaspitaju na pravi način, da poštuju te iskonske vrednosti. A mislim da to folklor veoma pruža. Tako da i meni bilo jako zanimljivo, sećam se i Lefkasa, na primjer, u Grčkoj, to je divan period. Čak, evo, nosim ovdje još uvijek jedan ožiljak, pošto smo... Znači, značka je tu. Da, značka je tu, znači, ožiljak iz Lefkasa. Kad smo mi bili smo smešteni u jednom internatu gdje su bili oni kreveti na sprat, mislim, pošto je puno ljudi bilo. I sad festival iz raznih zemalja, ne znam, iz Zambije i ne znam odakle sve nije bilo. I sećam se da smo mi uveče, družili smo se sa i drugim, iz drugih zemalja, sa ljudima iz drugih zemalja. I uveče mi krenula jedna ekipa, pošto je do mora, morali smo da idemo pasarelom, odnosno nije bilo preko mosta, ideš pa dođeš do plaže. I onda motori. Jao. I onda smo se vozili motorima, naravno padnemo i ja dobijem ovaj ožiljak ovde. Tako da, ali to je bilo zaista divni period. Pa posle Sibira se sećam kad smo hodali po tim tundrama, pa smo onda u blatu bili. To je bilo stvarno fenomenalno. I sećam se da tad sam baš pevala u tom, da je taj naš sanatorijum u Sibiru. Mislim da se on zvao Berijozovsko ili tako nešto. I tako u jednom divnom zdanju, barokno, pošto i Sibir, a posle dobro, oni su u sastavu Rusije, nekako svi ti prostori gdje smo mi nastupali su bili monumentalni. I ja se sećam da sam pred jednim ogromnim zdanjem, ogromnom publikom, za oko 1000 ljudi, da sam baš pevala taj splet ruskih pesama. To je bilo ovako jedno veličanstveno iskustvo. I ne znam, zahvaljujući, kažem, svim ti ljudima i naravno Vojici Janoševiću koji je u stvari sve to pokrenuo i održavao i eto stvorena je ta zgrada Diogena u Surčinu. Mislim, to je zaista od neprocenjive vrednosti da nešto ostane iza svega toga i da se neguje ta tradicija, folklor. Da li je odlazak u Sibir i gostovanje u Rusiji uticao na to da ti upišeš studije ruskog jezika i književnosti? Ne znam sad da li je to direktno uticalo. Mislim da ne, zato što sam ja u osnovnoj školi, išla sam u osnovnu školu Vuk Karadžić u Surčinu, i učila sam od petog do osmog razreda, učila sam ruski. Profesor Bajčetić beše bio. Jao, da, bio je i Bajčetić i posle se više sada ni ne sećam, ali posle sam ja upisala gimnaziju. I naravno nastavila, ja pripadam onoj generaciji kada su bile one
ono 2 godine usmereno usmereno obrazovanje. obrazovanje, a 2 godine sam posle išla u gimnaziju. I pošto sam išla 2 godine usmereno obrazovanje, tad sam jezički smer. I tad sam učila, nastavila ruski i nemački sam nešto učila. I posle sam došla u drugu beogradsku gimnaziju na Zelenom vencu. I i tu je bila jedna profesorka Zlata Kocić koja je toliko prenela ljubavi za taj ruski jezik, jer ona i sama volala muziku i onda nam je ona, čak smo, ja sam išla u taj neki hor. I posle, naravno, na filološkom fakultetu, profesor Tarasjev, koji je posle osnovao jedan hor, to je stvarno bilo divno. Divni su ljudi bili. I mislim da ta ljubav možda, pošto sam učila ruski, pa kao, ajde da nastavim. Ali naravno, ja sam onda uporedo sa ruskim jezikom, pošto sam studirala ruski, ja sam uporedo išla i u muzičku školu. Tako da sam ja bukvalno po ceo dan bila van kuće. Jedna dva koloseka. Ako nisam u muzičkoj školi, sam u fakultetu i obrnuto. A kako si postizavala sve to? Pa ne znam ni sama. Još i Jer sada u današnje vreme, kad kaže se da, ne znam, 2 škole, 2 fakulteta, u Surčinu si živela, mislim. U Surčinu? Pa ne, to je stvarno nevjerojatno. Ja ni sama nisam svesna, pravo da ti kažem. Nisam uopšte svesna kako sam ja tu uspevala sve. Jer je i Surčina, krećem, idem ceo dan sam na fakultetu, posle idem u muzičku školu i vraćam se kući. Mislim, nije bilo uopšte lako. Nije bilo uopšte lako, ali nekako nešto me vodilo. I dan danas ja, kako da vam kažem, ne mogu da stojim. Stalno bih htela da se nešto dešava i da postoji neka akcija. E, sada da čujemo malo o muzičkoj akademiji, o tom iskustvu, kako je bilo? Ja sam nižu i srednju muzičku školu spojila, za 4 godine završila, da bi stigla u neko normalno vreme na akademiju. I nekako kod mene to išlo jedno za drugim. Uopšte nisam tako planirala, nego jednostavno ja završim muzičku školu, automatski spremala se audicija za Fakultet muzičkih umetnosti u Beogradu, a istovremeno sam bila absolvent na Filološkom fakultetu. Nekako se to sve zajedno spojilo. I šta se dešava? Ja dođem na akademiju, položim tu audiciju i to sa 10-kom. Znači, bila sam opet i tu. Sećam se sa mojim kolegom Nikolom Milovićem, sam delila to prvo mesto. I upišem pevanje kod profesorke Bakočević. A s druge strane, na Filološkom fakultetu sam bila absolvent. I sad računam junu mesecu, primljena sam na akademiju, septembru, već odnosno oktobru, počinje fakultet, a ja ovamo treba da diplomiram. I nekako se desilo, eto, na sreću, ja sam već u septembru diplomirala ruski jezični ženu, tako da sam ja čisto krenula na drugi fakultet. Rasterećena, jesu. Rasterećeno, zato što sam nekako smatrala da mi ne stoji to za vratom da bude sad absolvent, pa da to razlačim, da vučem. Tako da imala sam zaista sreću, pa dobro i trudila sam se da kažem, kažem da sam bila sad ja student koji sad baš samo uči, bio sam veliki kampanjac, ali kad radim nešto ja onda poginem dok ne uradim. Mislim, takav sam bila tip ceo život i radim do kraja, isteram sve što mogu, ali nisam bila, kako da vam kažem, da sam bila sad svaki dan da učim, dođem spremna pa učim, nisam ni imala vremena. Ali hvala Bogu, mislim, to mogu da kažem da mi taj ruski književnost, ta kultura uopšte doprinelo u smislu obrazovanja i nekog širog poimanja, da kažem, umetnosti, književnosti, opšte literature, da mi je dosta to pomoglo i u operi. Jer sam ja onda kasnije pevala sam i Tatjanu Onjeginu, što mi je jako pomoglo, s obzirom da sam toliko toga pročitala od ruske književnosti, i poznavala sam taj njihov mentalitet, a da ne govorimo o ruskom jeziku, jer jako je teško za neko ko ne uči ruski da ume da govori, da, pošto je problem u ruskom jeziku, to umekšavanje suglasnika, a da ne govorimo, oni imaju 7 padeža. Mislim, tako da slični su kao nama, mislim, ali je težak jezik u smislu umekšavanja suglasnika i tog uopšte izgovora. E, sad, naravno da mi je taj ruski jezik jako pomogao u tome i da mi je doprineo da možda neke druge likove, čak i istorijske ličnosti, bolje razumem nego što bih inače da nemam to obrazovanje. I ništa, znači došla sam na akademiju kod profesora Bakočević i onda je to tako krenulo. Naravno, mene je profesor Andrić stalno
da kažem, posticao, ti ćeš biti velika, ti ćeš da pevaš Aide, Toske i tako dalje. Međutim, kad sam došla kod profesorke Bakočević, ona meni kaže, pa dobro, ti si jedan lisko koloratorni sopran, ti ćeš pevati te neke manje, srednje uloge i tako dalje. Jao, to je bio poraz za mene. Ne, to nije za mene. Da, to je bio poraz za mene i ja onda profesora zovem i plačem i kažem, profesore, ona meni rekla da ću ja pevati male uloge, da ću ja ovo, da ću ono. I toliko mi je to bilo strašno i onda 2 godine ja nisam uopšte nigde pevala dok sam bila na akademiji. Nigde uopšte nisam pevala, osim tih ispitnih, da kažem, koncerata, kad imamo kraju svake godine. Međutim, već u 3. godini, šta se dešava, dolazi kod nas na akademiju Bora Popović, režiser operski, i on mene čuo. I kaže, Jasmina, pa vidi, kaže, ti imaš dobar glas, mogli bi da dođeš, kaže, da se uključiš u neke predstave, sad za početak da pevaš neke manje uloge, pa posle da vidim. Ja, presrećna i tako dalje. Međutim, bilo je neko takmičenje 93. godine, Jeunesse Musicale u Beogradu, i ja tu ponesem specijalnu nagradu za kompoziciju Japan od Milojevića. I tad su bili u komisiji Sem Bakočević i Biserka Cvejić, i bio iz Austrije isto jedan profesor iz Rumunije. I ja dobijem tu specijalnu nagradu, ali ne dobijem glavnu, nego dobijem treću nagradu, i tu sam ja malo bila povređena, kako sad ja treću nagradu, ali kao, pošto sam dobila specijalnu, ja baš kažem, profesor kaže, pa da, znala sam, pošto ste mi dali specijalnu, znači neću dobiti glavnu i tako dalje. Dobro, naravno, bilo je tu neke drugi stvari i nekih drugih favorita. Tako da, tad se čulo za mene i tad sam ja dobila i nagradu publike, te godine 93. I tako je nekako krenulo, i pošto sam bila na tom takmičenju, onda, za tu Martu u Sevilskom Berberu za koju me planirao Bora Popović, ja ne budem odabrana, nego jedna moja koleginica. Nisam bila tu. I ja onako u čudu. Ali znate šta, nije to slučajno. Ko zna da sam krenula da pevam tu Martu, to je jedna isto mala uloga. Sporedna. Da, sporedna uloga. Mada sam ja poslala operskom studiju i pevala te neke manje uloge. I jednostavno je to. Nisam to i gotovo. I posle došlo 93. godine, položim prijemni, odnosno prijemnu audiciju za operski studio. I tad mi je u komisiji bio i Bora Popović, redite, i Oskar Danon, veliki naš dirigent. Bio Nikola Mitić, naš veliki bariton. Znači, stvarno ono sve dojeli. A operski studio je gde? Operski studio je pri Narodno pozorište, pri operi Narodno pozorište. Da. I to je možda bio prvi, posle rata, prvi operski studio koji se oformio. Mm-hmm. I ništa, položim ja tu audiciju i uđem u operski studio. I iz tog operskog studija, sećam se, 94. znači te 93. 94. Pevam prvo što sam pevala na toj sceni, bio je drugi čin iz Madame Butterfly. Došto je nevjerojatno, ja to sam totalno zaboravila. Jer Madame Butterfly, odnosno Ćoćo Santa, glavna uloga, jako teška uloga. Posle sam ja to pevala, naravno, i u Seulu, i u Koreji, i tako dalje. I onda iz operskog studija sam dobila, pevala sam drugu damu u Čarobnoj fruli, pa sam onda pevala Aninu u Travijati. To sve iz operskog studija. To je bio čisto sistem da mi, mladi pevači, uđemo u predstave, da vidimo te odnose na sceni i tako dalje, i onda su nam se davale te manje, da kažem, uloge. I to sam možda 1-2 godine, da kažem, pevala, ne puno. E, posle 96. godine kreće moja, da kažem, solistička karijera. 96. godine dobijam angažman u operi Narodnog pozorišta kao solista. Prva glavna uloga bila mi Suzana u Figarovoj ženitbi, i iza toga posle i Pamina od Mozarta, i Boemi, odnosno Mimi u Boemima. Onda se istovremeno 97. godine se osnovao i Madlenijanum, pa sam tu pevala U tajnom braku, pa posle Tako čine sve od Mozarta, Fjordi Liđi, posle Dve udovice od Smetane, posle Madame Butterfly je bila moderna neka režija. I kažem, od 96. godine kreće moja, da kažem, eto ta karijera sa glavnim ulogama, da bi 2001. odnosno 2. godine postala prvakinja opere, jer sam do tada već bila otpevala dosta tih uloga glavnih sopranskog, u stvari, repertoara. Tako da,
Evo, do sada, evo, vidite, već je 30 godina prošlo tada. Tri decenije za tobom rada. Da. Ma reci ti meni, sad slušam sve te uloge si imala, to su velike uloge, mnogo predstava. Kako izgleda spremati evo jednu, na primjer? Nije jednostavno, vi morate da, recimo kad dobijete neku ulogu, znači prvo morate da se pozabavite tekstom, odnosno libretom. Da vidite o čemu se tu radi, da li tu postoje neke istorijske ličnosti, istorijske činjenice, iz istorije, znači morate sad da se upoznate sa tom vrstom, da kažem, ovaj, sižea. A, s druge strane, morate taj lik koji vi tumačite, odnosno koji ćete pevati, morate da znate šta se radi. Šta je oko sebe, koji su odnosi, koji su partneri. Uvek se radi o ljubavi. Znači sve je pokretače ljubav. Sve na radost. Da, sve na radost, ali pokretač je ljubav, ali s druge strane i ratovi se dešavaju iz ljubavi i mržnje. Znači ono, ljubav i mržnja nasuprot, jedno drugo nasuprot. Znači ono, pro et kontra, što kažu. Znači vi kad pristupite znači, jednu ulozi, ja sam barem tako radio, uvijek sam bila studentica, sam učila od velikih dirigenta, od Mladena Jagušta koji je zaista bio onako posvećeni, voleo je mnogo umetnosti i kod njega nije bilo, mora da bude disciplina i kod profesorke Bakočević, naravno, nema opraštanja, mora sve da bude kako treba. I onda se ja pozabavim tekstom, znači izgovorom, onda učim tu ulogu intonativno, znači naučim melodiju. E, onda kad sve to završite, onda radite probe sa dirigentom, radite na dinamici, na tempu, na izražaju, na interpretaciji, kako se neka uloga tumači, da li je forte ili piano. Ima puno stvari, stvarno puno finesi. I kad to sve završite muzičke te probe, onda se ide na režijske probe koje traju otprilike od mjesec dana. Tu učite, mislim, radite odnosno među partnerima, kako ćete reagovati. Sad sve zavisi od reditelja kako je zamislio. I naravno, posle svih tih, znači otprilike 3 do 4 mjeseca priprema, a ako ćete baš da to bude ono, mislim, sad su prošla ta vremena, neka se to radilo i duže. A to su svakodnevne probe, svakodnevni pa, rad? Uglavnom svako, ali 3 mjeseca je minimum, do 4 je minimum da jednu ulogu spremite da bude kako valja. I onda dođe naravno premijera i onda tu predstavu igrate. Dok se ne, što kažu, ne povuče sa repertoara, na primjer. I kako izgleda kad dobiješ aplauz? Pa divno je, mislim, mi umetnici zaista ne možemo da... Mi ne postojimo ako nismo na sceni, jer ta živa interakcija sa publikom, pa naravno i sa folklorom, ne možete vi, kao igrači, recimo, izađu na prazno gledalište. Mislim, to nije to. Ali, sećam se kad je bila korona, ja sam tad bila i direktor opere, mnogo je bilo teško. Onda su bili streamovani oni, snimci su se puštali, to nije to. Vi možete iz kuće, iz fotelje da to gledate, ali nemate doživljaj. Nemate tu emociju. Ne može da te dirne. Ne može da te dirne, ali ova živa interakcija sa publikom, to je nešto najvažnije, jer sad zavisi od svakog umetnika. Ja to delim na prave i nepravne, odnosno kvazi umetnike. da li taj umetnik koji dok nastupa na sceni ima tu vrstu harizme i emocije da može to da prenese na publiku. Ako se to desi, onda je to prava stvar. I ako publika ode sa predstave dirnuta i pod utiskom, to je onda... To, mislim, to je najlepše nešto. Tako da mi ne postojimo bez publike. I publika je vrlo važna u našem životu, uopšte u našoj profesiji, jer mi za tu publiku stvaramo, kreiramo i uopšte živimo za tu publiku, živimo za taj aplauz i nema ništa lepše kada dobijete ovacije, kada dobijete aplauz, kada publika nagradi za ono što ste pokazali, što ste radili. Jaco, mene su uvek impresionirale tvoje haljine, tvoj kostim kad izađeš na scenu, šminka, kompletno ono, jedna uloga, druga uloga, kao da to nije ista osoba. Pa jeste, da ti kažem, ta moć transformacije je vrlo, vrlo značajna stvar, da ti možeš da se izmestiš iz realnosti i da sad, u zavisnosti koju ulogu igraš, da se transformišeš potpuno nekog drugog, odnosno... Kao što sam ja moj koncert sad nazvala 30-godišnji jubilej, sve moje heroine. Znači, svaka od tih uloga je jedna heroina. Naravno, to važi za te glavne uloge. To su zaista velike, da kažem, bile heroine, velike ličnosti.
Mene je uvijek fasciniralo i ranije, pre nego što sam uopšte mislila da ću se baviti pevanjem profesionalno, me fasciniralo u stvari te barokne haljine, te renesansne haljine, koje, zahvaljujući zamisli kostimografa, svako koji radi neku predstavu, mogu da budu zaista divne i fenomenalne na sceni da izgledaju. Ja se sećam baš u toj jednoj ulozi Adriana Lecouvrere, to je kostime radila Božena Jovanović, zaista divno, kao i Don Carlos, Elizabetu sam pevala kraljicu. To su tako divni kostimi, onako kraljevski, baš moćno, moćno izgledaju. I uopšte mene privlači to kad kažu, kako danas imate recimo moderne režije, pa nije klasična postavka i tako dalje. Ja sam nekako pobornik te klasične postavke, zato što smatram ako ćemo sad sve da izmestimo u savremeno prikažemo jedan modern način, pa šta će nam ostati onda od te patine koju nosi u stvari klasika? Bilo da je to barok, bilo da je klasicizam, bilo da je romantizam. Znači, zaista jako se lepo osjećam kada nosim te haljine. Evo sad je recimo posljednja postavka, jedna od posljednjih bila i Manon Lescaut koju sam ja nastupala. Također to su radili sve Italijani. I klasična je bila postavka, predivni kostimi, mislim, da ne kažem. Treći čin je recimo kao da gledate jedan film, kada zatvor, na primjer, rešetke zatvor, a tu je more. Mislim, brod koji dolazi, mislim, to je simulacija, ali je mnogo lepo. Tako da mnogo volim te klasične postavke i osjećam se lepo tim. Nije lako, da ti kažem, nije lako nositi te kostime, jer recimo dok ti spremaš jednu ulogu, ti si obučeš sportski, ili ako imaš režijske probe, obučeš se onako casual, i ništa ti ne smeta za pevanje. A kad dođe predstav, sve je protiv tebe, u smislu moraš da ideš na šminku, pa onda frizura, pa onda, pa evo samo na primjer u Manon Lescaut, ja moram, 4 čina ima. Znači, ja za svaki čin imam po jedan kostim različit, preslačim se za svaki čin, i imam 4 perike. Znači, ja nemam pauzu. Tako da kažem, sve je protiv tebe u smislu da ti smeta, ili ti je perika te steže, one šnale, ili ti je kostim, kako da kažem, ili te grebe, ili ima razni, ili ti je štikla, ili ti je ne znam. Znači, ima stvarno i nekih uloga koje su, evo sad recimo posljednja Turandot, tu mi je sve savršeno, imam jedan crveni kimono i posle crni, koji je tako prijatan, fenomenalan i ravna obuća, ali zato imam na glavi ogromnu jednu periku koju treba držati, mislim, koja je još kao moja jedna glava od ozgo. Tako da kažem, sve su to neke situacije koje na koje se mi, da kažemo, koje mi učimo kroz predstave i na koje moramo se naviknemo. Mislim, a moraš da misliš naravno na pevanje i tako da. Mislim, lepo je, zaista je lepo, ali je s druge strane i teško za one ljude koji ne znaju, kao pa meni puno puta tako neki ljudi kažu, pa do jo, kakav ti imaš divan, pa da ti samo pevaš. A u stvari jeste, ja samo pevam, ali nije lako. Ali ona druga strana medalje, ali u stvari nije ono što se... Koliko treba vežbanja, koliko treba odricanja u smislu da ti sad ne možeš, ako imaš neku presu sad da ideš da se opustiš, recimo. Idem da se provodim, sad ću da sedim po kafićima, sad ću... Ne, nema puno ni pričanja, nema ni... Znači, uvek to mora nekako da se izbalansira, da se odmeri. I nije opšte lako, jer mi smo u stvari kao sportisti. Pa evo i igrači isto u folkloru, znači mora se vežba. Znači, mora stalno da se vežba, da ti budeš u kondiciji, da budeš na visini. Jer ako to ne radiš, naravno da mišići ti popuštaju, glasnice su mišići, kao što su mišići za igranje, jel tako? Sve to traži jedno posvećenje, u smislu da moraš tačno da izračunaš koliko ti je šta potrebno, koliko možeš da odmaraš, koliko ne možeš. Mislim, zaista nije lako, ali lepo je. Kad smo pričali malo pre o kostimima tvojima, setila sam se jedne stvari koje me mnogo interesovala. Vi, operske pevačice, kad ste na koncertu, pa vidimo onako, recimo, haljine na bretele, gole ruke, sve, a da, hladno. U sali mi svi obučeni. I uvijek sam se pitala kako pevačicama vama nije zima? Pa nije. Sve zavisi sada gde se održava koncert. Recimo, ako je u našem narodnom pozorištu ili u nekim drugim scenama,
Tu uvek naravno ima grejanja, nije to. Ali ako se nađete, negde gostujete, pa ima situacija, ja se sećam. Sećam se Sava centra, to je hladno da se slediš. Ili recimo u inostranstvu, bilo puno recimo takvih nekih prostora gde je baš hladno. Pa ništa, šta ćeš, zaboraviš na to, ogrneš pre toga nešto. Kad izađeš na scenu, skineš za to vreme, ma uopšte ne skoči ti adrenalin, uopšte ne razmišljaš o toj hladnoći. Pa ja se sećam, evo sad si me podsjetila, jedne godine, ovo naše bojičinsko leto, što je Vojica otvorio, i jedne godine su me zvali, ja ne mogu sad da setim koja je emisija bila, da li je bila Šarenica ili slično nešto, i sećam se da je u publici, da je tad bila gost i Seka Sabljić glumica i Nikola Simić. Oni su bili tada sa mnom i ja minus pet na polju i ja pevamo Sole Mio. I kaže meni posle Nikola Simić, kaže, gledam, ja slušam, kaže, ja vas gore, kaže, ko je ova ludača, kaže, peva na minus pet. A to, recimo, jutro, na primjer, to. Ali, eto, to je, kako da vam kažem, kako ti kažem, to je život, to je nešto što... Ili možeš, ili ne možeš, nema tu sada treće, nema sad treće, mislim, ne može da bude sve idealno. Da li ti se desila situacija da je, recimo, važan nastup? Uloga nešto, a ti možda nisi baš bila ono mentalno, možda glas se dešava da te otkazuje, mislim, šta radiš onda u tim prilikama? Vidi, ti kažem, koliko je to bila situacija, recimo kad dođe vikend, ako obično subotom je predstava, ili mi u operi obično sreda, subota budu operske predstave, dešava se puno puta, se dešavalo kada ono svi posle ručka odmaraju, ja sad treba da idem da pevam predstavu. Pada kiša ili je sneg ili je loše vreme. I se kaže, jao, sad ovo je toplo i sobom, mjesto gledam neki film, treba sad da idem pevam predstavu. Mislim, puno puta se dešavalo to, ali naravno, kad dođeš u pozorište, tamo na šminkanje, na oblačenje, totalno se... Krene filma. Totalno se ono izmestiš. A bilo je situacija, se sećam, kad sam u Italiji bila na... Išao sam na jedno takmičenje 2000. godine kod Ancone, Majolati. Toliko sam bila bolesna, toliko sam kašljala, to je bilo strašno. Čak sam pila neke antibiotike i sve, ali jednostavno nisam smela da odustanem. Nisam smela da odustanem i jednostavno kao da mi se to nije... A toliko sam kašljala strašno da to nije normalno bilo. I eto, desilo se da sam to imala toliko volju i želju da sam ja te godine... ušlo u finale i dobila sam prvu nagradu, to jest prvo mesto sam delila sa jednom Koreankom. A nije u stvari dobili smo drugu nagradu, ali nije dodeljeno prvo. Prva nije uopšte nikom dodeljena, znači nas dve smo delile u stvari to drugo mesto. I tako da, jednostavno ne znam, živ čovjek sve to prevaziđe, dešavalo se meni da pevam i pod temperaturom. Ali jednostavno o tome ne razmišljaj, daj samo da si na nogama. Sećam se baš jednom kad sam pevala Butterfly, bilo je jako vruće. Da, ne valja ni kad je hladno, ni kad je toplo. Visoke temperature su bile i seća se da je od te vrućine, iako je klima radila na sceni, da sam ja posle prvog čina odjednom osetila jednu slabost. Onako kao da mi se muti. Muti u glavi kao da ću padnem u nesvest. I onda sećam se da između činova došla ova jedna doktorka da mi, ne znam da li mi je dala nešto. Da samo ono kao dođem sebi da izguram predstavu do kraja. Bilo je tih situacija, ne toliko puno, ali kažem, jednostavno čovjek kad izađe na scenu sve zaboravi. E sad, mislim, ima i drugih okolnosti. Zavisi od tome kakvi su ti partneri, od toga zavisi. Ja sam uvek nekako išla za tim da sam voljela da pevam sa sebi ravnima ili boljima od sebe. Jer mi je to nekako podsticalo da još, da se još više potrudim. A najgore je ono kad moraš da vučeš predstavu, kada nemaš adekvatne. Kad je na leđima nosiš, da, kad nemaš adekvatne partnere ili desi se iz ovih se onih razloga. Ali kažem, eto, ne znam, sve to nekako ide u taj staž pevački. Tri decenije za tobom umetničkog rada. Bilo je sigurno svakakvih nekakvih dešavanja, gostovanja, nagrada, rekla si nam malo pre. Šta je nešto tebi možda posebno... onako, što ti je značajno za tvoj umetnički rad. Možda nije toliko vredno, visoko, ali tebi znači. Pa jeste, evo ja sad pripremajući se za ovaj jubilej moj,
pošto sam morala da pregledam i fotografije i snimke, setila sam se raznih nekih stvari, nisam bila ni svesna šta sam sve pevala i šta sam sve radila, jer ja nisam samo pevala uloge, operske uloge, ja sam radila i koncertni repertoar od oratorijuma preko duhovne muzike, a da ne govorim o solo pesmama različitih kompozitora, toga stvarno, jer ja zaista negujem tu, da kažem, tradiciju solo pesme. Ne samo srpske solo pesme, nego uopšte i drugih kompozitora. I, kažem, pripremajući se za ovaj jubilej, svašta toga sam pronašla, pa sam se setila raznih svojih gostovanja, recimo u Seulu kad sam pevala Mother Butterfly, da predivna jedna sala u art centru, pred 4000 ljudi, gde kad samo kažete ono vazduh pustite, to se čuje. Kako je to bila dobra akustika. Pa sećam se u Austriji Aida, na primjer, na jednom festivalu, pa dosta sam pevala i po Rumuniji, i po Bugarskoj, pa Norveška, pa Kopenhagen, pa u Nemačkoj, pa u Rusiji, Petersburgu, pa ne znam sad više ne, pa onda u Parizu. Više puta sam tamo pevala. Bilo baš dosta, ali recimo ono što mi je bilo spektakularno jeste baš događaj koji se desio kada je bilo bila je Aida, opera Aida u okviru proslave Milanskog edikta. I to je bilo u Viminacijum. I tad se u tom kostolcu, da je Viminacijum, pravila se specijalna scena koja je bila u drvetu. Sve, scena i ona publika gde je to se specijalno pravilo za tu priliku i dan danas to živi. I ja ne znam koliko od hiljada ljudi je bilo tada na toj predstavi koja je bila na otvoreno. To je zaista bilo veličanstveno. Veličanstveno je bilo i imam taj snimak i to mi je zaista onako ostalo sećeno, je bila jako dobra predstava, RTS je prenosio. Tako da bilo je, kažem, raznih nekih Pa eto, bilo je i to isto veličanstveno kad smo sa Dijagonom bili u Sabiru, pa kad je bio na onom ogromnom stadionu, ne znam koliko hiljada, desetine hiljada ljudi, kad sam pevala, onda je folklor igrao na onom baš stadionu, ono futbolskom. Ne znam koliko hiljada, sigurno desetine hiljada ljudi je bilo tamo. Toga se sećam. I taj prizor, ja to neću nikad zaboraviti, kad smo sleteli, pošto smo išli Moskva, pa Šeremetjevo, aerodrom, pa onda iz Moskve za Sibir. I sad mi slećemo u Sibir, a ono, kako smo izašli na aerodrom, ovako sunce ovde ispred nas. Znači, bukvalno kao da je tu, kao da možeš da ga dodirneš crveno. Taj prizor, to je stvarno bilo veličanstveno. I tako, mislim, lepo, ja kažem, ne želim uopšte, neko me tako pita kao, pa da li bi nešto promenila, da li se kaješ zbog ovog, ono, da li ti žao. Mislim, nemam za čim da žalim, možda bi samo, lepo je baviti se bilo kakvom vrstom umetnosti i u stvari uopšte onim poslom koji ti pričinjava zadovoljstvo. Ja možda samo, eto, kad bi mogla da se vratim unazad, naravno ne bi se nikad vratila u te neke mlađe godine, to sigurno ne, jer to su razne neke nedoumice, nemaš samopouzdanje, nemaš sigurnost, nemaš ništa, ne znaš šta ćeš da uradiš kao mlad čovjek, mislim, potpuno mogu da razumem mlade ljude kada ne znaju da li ću na ovu ili ću na onu stranu, vrlo mnogo je teško, ali možda bi u neku ruku drugačije nešto uradila, možda bi nekim drugim putem krenula i tako dalje. U mom, da kažem, eto, u mom slučaju, mislim, zadovoljna sa onim što su radila, sigurno sam mogla i više, ali moram i to da kažem da kroz celu tu moju karijeru ja sam bila nekako sama. Nisam imala baš podršku. Kako ti kažem, da sam imala podršku da me neko gurao, da sam bila otvorena svuda vrata. Nekako sam sve morala, za sve sam morala debelo da se pomučim, da se izborim. Na kvalitet. Na kvalitet, samo isključivo na kvalitet. A eto, toliko možda mi je slađe jer mogu da, kažem, potpuno sam svesna s tebe, znam gde mi je mesto. Jednostavno, svako mogu oči da pogledam, znači nikom ništa ne dugujem, jednostavno. Jeste teško, jeste mi bilo teško, ali znam da sam to uradila pošteno, da sam bila uvek posvećena tom poslu, da sam se maksimalno trudila da to bude na visini. I eto, i dan danas
Jednostavno sačuvala sam neko dostojanstvo, imam svoj integritet i to mi je najvažnije. Da li se baviš pedagoškim radom? Da li to tvoje bogato znanje koje si stekla kroz tvoje obrazovanje prenosiš na mlade? Pa kako da ne, unazad nekoliko godina, ja sam sad baš sa mojom koleginicom Jelenom Vlahović, mecosopranom, pre nekoliko godina mi smo u saradnji sa organizacijom IVAŽ u Jerusalimu osnovali, u stvari zajedno osnovali tu organizaciju, zajedno sa ljudima iz Izraela, gde smo dugi niz godina održavali, pravili master klasove za pevače i predstave, male predstave. A ja sam inače, bavim se naravno, imam i pevače koji žele sa mnom da rade, koji hoće da uče pevanje i dan danas to radim. Ovo je sad tu i tamo. Mnogi kažu ja sam htjela da idem i na akademiju kao profesor, međutim, nekako više volim scenu i onda bi bila... Mislim, lepo je to da u nekim zrelim godinama radiš na akademiji, međutim, u ovom trenutku smatram da i dalje treba da nastupam na sceni. Ako bi se posvetila samo pedagogiji, onda ne bi bilo toliko možda predstava kao sada. I tako da, jeste, bavim se pedagoškim radom i volim da radim sa mladim ljudima. Naravno, pripadam onoj grupi, da kažem, profesora koji nisu, ne mislim sad strogi, nego jednostavno ne volim da rušim snove mladim ljudima, nego uvek idem tom linijom da ih pustim, da možda urade nešto pa da vide. Da sami zaključe da li je to tako ili nije tako, da li mogu ili ne mogu. Tako da, a naravno sve ono što znam prenosim na njih. Da li se razlikuju generacije? Sad u zadnje vreme mislim da su mladi nekako, ma i ranije su bili nestrpljivi, ali nekako oni bi hteli preko noći da budu... Sad i odmah. Sad i odmah, a ne kapiraju da je pevanje jedan proces. Znači da ne možeš ti preko noći da postaneš. Mislim, ne računam sad estradu. Estrada je sasvim nešto drugo. I ti ako si talentovan preko noći, mislim, može stvarno da postaneš zvezda, ali je mnogo teže održati taj nivo. Tako da mislim da mladi ima različitih, naravno. Ima oni koji su posvećeni, koji bi želeli tako, a ima oni koji su nestrpljivi, koji bi to brzo, instant, sve da se urede, ali to ne može. Ne može. Pevanje zaista treba jedan određeni period posvećenosti, studioznom, dobroj tehnici pevanja da bi ti napravio ako imaš veru u sebi, ako to zaista želiš, možeš da uspeš. Ali smatram da toliko je sada to pevanje postalo... kako je želim, komercijalno, čak i u našoj branši, da toliko ima tih agencija, menadžera, raznih stvari, to nekad nije bilo uopšte, i to je već postao jedan biznis, ogroman, tako da teško je mladima danas, teško je mladima danas ako hoćeš da ideš nekim redovnim putem, da ideš na audicije, pa položiš audiciju, pa onda dobiješ predstavu, dobiješ ugovor u inostranstvu, uglavnom sve to ide na ugovor, onda je to zaista jedan mukotrpan, da kažem, i proces i posao, ali s druge strane treba imati i sreće. Eto, to je to. Malo pre si nam pričala o velikim tvojim angažmanima, putovala si dosta, dosta koncerata, uloga, ali koliko znamo, majka si. Jesam. Kako si uspevala sad to sve da postigneš? Ja lično znam koliko treba za decu vremena i pažnje, ali ti si to barabar... Išla, jo, radila. Jeste, stvarno, nije uopšte lako. Biti majka i supruga i plus imati karijeru. Nekako, evo da se vratim ono unazad za mene, i kod mene nekako to išlo sve nekako jedno za drugim. Uopšte nisam niti planirala, nego jednostavno se tako namestilo. Znači, pevanje, filološki fakultet, posle filološkog fakulteta akademija, posle akademije odma prvo dete, udaja naravno, i jednostavno ne znam, tako se sve to namestilo, nije bilo uopšte lako. Sjećam se trenutak i uvek se to dešavalo, to je kao ono, kako da ti kažem, Murphyev zakon. Kad god treba negde da putujem, ili se razbole, ili imaju temperaturu, ili je nešto. Znači, to je baš ono uvek tako. Kao da, iako ja njima nisam pričala, mama će sad da putuje, neće biti tu 10 dana, 2 nedelje ili duže, uvek nekako se dešavalo da oni to osete. Da oni nekako to osete.
Ali nekako ja sam se trudila da, kad god sam negde putala, da njih obezbedim. Da uvek imaju ko će da brine o njima, da imaju spremljeno ono što se tiče od hrane, garderoba i sve ostalo, da to se bude organizovano. Mislim, stvarno sam uvek bila, što se toga tiče, i kad odem negde, onda ranije nije bilo, ovo je sad fenomenalno, imaš Viber, imaš WhatsApp, možda se čuješ, možeš besplatno, ali onda je bilo da moraš doveš telefonom, pa onda treba to da se plati, to nije ni malo bilo jeftino, iz inostranstva, pa da čuješ šta se dešava. Uglavnom je to priskakalo ili babysitterke, ili su to bile moja mama ili moja sestra, koje su ih čuvale dok su bili mali. Ali nekako to sve, pa koliko puta mi se desilo da idem na predstavu plačući, na primer. Sećam se jedne godine, mislim da sam čak trebala da debitujem Paminu. I jednostavno, babysitterka zaboravila da dođe, da ih pričuva. A tad su bili oni pageri. I ona zaboravila, totalno permutovala dan. I ja sad treba da idem, prvi put pevam Paminu, nje nema. Ja zovem, ona se ne javlja. Na kraju sam morala komšinicu da zamolim da pričuje dok moj muž ne dođe. Tako da se, mislim, razne stvari su se dešavale, tako da... ali sve to ide, što kaže, ono, u rok službe. I moja deca su, da kažem, imam dva sina, živela, što kažu, sa mnom i živela i moju karijeru. Ne samo život sa mnom kao majke, nego živela i moju karijeru, sva moja putovanja, sva moja nezadovoljstva, sve moje uspehe. Znači, sve su oni to sa mnom preživljavali. I, ali, eto, ja ih nisam nikad zanemarivala. Znači, uvek sam bila posvećena porodici, nekako sam tako i vaspitana, da mi je porodica bio osnov i baza za sve ostalo, jer mislim to najvažnije. Ako nemaš tu bazu, onda ni karijera, ništa ne može da ide. Što kažu, ništa ne može da uspe. Mislim to nekako najvažnije da sačuvaš porodicu. Sad si upravo rekla jednu veoma važnu stvar. Plakala si, išla si na predstavu, a imala si, ne znam, veoma važnu, premijera je bila. Kako to sad izgleda? Ti sad moraš da se spremiš za nastup i moraš da budeš najbolja verzija tebe. Kako to sad izgleda? A imaš, ne znam, ostavila si decu u kući, nije ti baš sve jedno, ali publika je kupila kartu, došla tebe da vidi. Ja ni sama ne znam. Valjda to, da ti kažem, sigurno da to ne može svako da iznese. To sve zavisi od same individue, znači tog nekog psihičko-mentalnog stanja čoveka. Znači, verovatno sam imala tu neku snagu da to sve prevaziđem i da se izmestim iz te situacije kad izađem na scenu, da totalno ne razmišljam o tome. Mislim, privatni život na stranu. Jer ja jednostavno plačem dok prozorišta plačem, dođem tamo i sad ne sme niko da primete da sam ja plakala. Znači, ne sme niko... Pa koliko je bilo situacija da ja ne spavam tu noć, opšte pevam predstavu i dođem, niko nema pojma. Znači, niko nema pojma. Vjerojatno sam imala, što kažu, da imam tu moć transformacije, jel? Ali to duboko meni, ja nisam smela nikom da pričam o tome. Mislim, da kažem šta me muči, da li su to bili neki privatni problemi ili profesionalni, naravno, niko nema pojma. To kad bi ja sad pisala, mogla bi roman da napišem šta se meni sve dešavalo, i pod kojim okolnostima sam ja pevala predstave i probe, na primer. Ali ja dođem tamo, onda ideš na šminku, onda totalno počneš da pričaš o nekim drugim stvarima, oblačiš kostim i sad mora se skoncentriš na to što pevaš. I šta bi se onda desilo kad ja ne bi imala tu koncentraciju? I vrlo je teško zadržati koncentraciju. To je jako teško, znači, tokom cele predstave, da imaš koncentraciju i da si tačno u tome u čemu treba da budeš. Ali jednostavno, zato i ja uvek setim rečenice Bore Popovića, reditelj koji je bio kod nas u pozorištu, i ja sam umela uvek da kažem, jao Boro, što ovo teško. On kaže, nisi ti džabe ovde, kaže, kad je lako, može svako. Prema tome, možda je to sad, eto, i odgovor na to pitanje. Znači, ne može neki prosek da se bavi time. A jednostavno smatram da samo oni ljudi koji su potpuno u tome, potpuno recimo u pevanju, u umetnosti, koji su potpuno posvećeni, koji znaju u stvari šta rade, znaju šta znači kvalitet, da jedino oni mogu da se, da kažem, izdignu iznad ostalih
Jer sve ostalo što radiš, svi ostali koji to nešto rade usput ili su površni, oni su prosek, oni ne mogu da budu posebni. Zato i smatram da i ovo što se meni dešavalo u karijeri i razne situacije, da je to možda zato što sam, eto, što moja profesorka stalno umela da kaže da za ovaj posao moraš da imaš dobar nervni sistem. Sad ja ne znam da li sam imala dobar nervni sistem, ali očigledno da sam neke stvari umela da prevaziđem i da idem dalje. Mislim, ništa nije lako, pa evo i kad sam bila direktor opere, mislim, ošto mi je bilo lako. Mi je bilo lako. Pored svih tih uloga i obaveza i direktor. Da. I direktor opere 3 godine. Znači, uopšte nima i još korona nas je zadesila i to nepoznanica za sve, ne znaš ni kako ćeš, ni šta ćeš, mislim. Ali znači, baš kreativno vreme je bilo. Baš kreativno vreme, ali s obzirom sa mojom nekom energijom, sa mojom nekom, kako kažeš, sa mojim idejama, ja sam uspela to nekako da prevaziđem i uspela sam da uposlim ansambl, iako se nije radio, nismo mogli da imamo predstave. Ali opet ponosna sam na taj period, u smislu, mislim, naravno, bilo je grozno, nemaš predstave, ne znaš kako ćeš, ali sam ponosna jer sam ja za te 3 godine, znači za nepune 2, 2,5 da kažemo, pošto je bila korona, ono, nekoliko meseci se nije bukvalno radilo, ja sam uspela da napravim 4 premijere, od toga 2 nacionalne opere, Koštana od Konjovića, koja je jako teška, Na Uranku od Biničkog, Manu Lesko i Orfej Euridika. I Orfej Euridika, to je jedna kamernija, da kažem, opera koja je baš bila pravljena ono smišljeno zbog korone, zbog te distance koja je trebala da se ispoštuje. I da ne kažem, pored te 4 premijere, uspela sam sa ansamblom da napravim i preko 50 koncerata u vreme korone. Čak smo izašli na ulice, tad bilo nekoliko koncerta napolju, ispred Geozavoda, koja je sada poznata ova, da kažem, Waterfront, odnosno Riverfest. Sad se tu na tom platovu ispred Geozavoda održavaju koncerti. Znači, to su preteče bile. Mi smo bili preteče. Mislim, ja sam prepoznala taj prostor i to mi je zaista bilo divno. I zahvalna sam i tom Geozavodu, nekoliko koncerta smo pravili baš u tom zdanju unutra, koje što je predivno. Tako da, jednostavno, ne znam, kao što sam već rekla, zavisi sve to što čovjek radi, zavisi od same individualnosti. Koliko je on spreman, mentalno i psihički, da iznese sve te stvari i da dođe do nekog uspeha ili kraja. Tako da, ja sve što sam radila, sam se trudila zaista da ono maksimalno ispoštujem sve i moje kolege. I da, naravno, u to vreme, kad sam bila direktor, vrlo malo sam pevala. Nekih možda 2, 3 koncerta, ne više. Jer ne može, zaista. Kada vi ceo dan govorite, pričate, imate sastanke, rešavate razne probleme i tako, to je ogroman ansambl, 200 ljudi, znači ni malo nije lako, a imate i orkestar, i hor, i soliste, to su sve različite individualnosti i svakom treba da posvetite pažnju i tako dalje, a da ne računam druge neke probleme tehničke vrste. Jednostavno onda sam u jednom trenutku rekla sebi, pa kažem, Bože, pa mislim, šta ti radiš ovde, mislim, u kancelariji, ti si za scenu, ti nisi, brate, za kancelariju, nego treba se baviš ono što ti Bog predodredio. Tako da kažem, hvala Bogu da sam ja otišla sa tog mesta. Ja sam te godine kad sam htjela da, zamolila sam upravnicu da me smeni. U stvari nisam htjela da dam ostavku, jer sam baš rekla, molim vas, smenite me. Jer ja, mislim, počele su neka dešavanja koja mi se nisu dopadala, je to narušavalo moje dostojanstvo. Nisam želela da učestvujem u tome. Tako da sam ja tražila da me smene i tako se i desilo. I kažem, hvala Bogu, eto, od 21. sezone, 21. 22. nisam više ono direktor. I sad sam srećna zato što sad se bavim samo pevanjem i sobom. Šta te regeneriše, Jaco? Kad završiš, recimo, zavesa se spusti, pogase se reflektor i ostaneš sama sa sobom, kako puniš baterije i kako krećeš dalje? E pa da, to su me, sad skoro baš su me pitali šta se dešava kad padne zavesa. Ja u zadnjih godina, zadnje vreme, pošto je moj mlađi sin sportista, pod njegovim uticajem ja sam krenula se bavim i sportom, odnosno idem redovno u teretanu. I to me zaista povratilo, imam i više energije i bolje se osjećam.
mislim, ne samo mentalno, nego uopšte. Komplet. I fizički i psihički. A kad padne zavesa, ja često umem da kažem, to je tako jedan osjećaj koji ja pokušat ću da objasnim. Sad, zavisi od toga da li je bila uspešna ili neuspešna, da li ste imali ovac ili niste imali, to je sve ono plus minus. Ali ja često kada se završi predstava, naročito ako je stvarno bila fantastična, ako si imao dobre partnere, ako je stvarno sve komplet bilo ekstra, ja često se dešava kada dođem u garderobu i kad skinem taj kostim, špinku, sednem u kola i sad krenem kući, meni se ne ide kući. Ja bih sad da vozim u beskonačnost, odnosno da vozim dok to sve ne izađe iza mene, taj adrenalin koji sam imala tokom predstave, jednostavno kao da sam u nekom imaginarnom svetu, kao da sad lebdim. Mislim, taj neki osjećaj ne mogu da to uopšte opišem i jednostavno mi se ne ide kući. Moram da to nekako izbacim iz sebe u smislu pozitivno, u smislu da izbacim da to sve što sam preživljavala na sceni kao neka od heroina, i sve ti aplauzi i taj uspeh da nekako prevaziđem da bi mogla da kažem da dočekam novo jutro i da život ide dalje. Da se vratiš u realnost. Da se vratim u normalu. Pa evo sad, baš kažem kad si to pomenula šta se dešava, pošto sam imala, znači, nedavno moj taj koncert 30 godina na sceni Narodnog pozorišta, sve moje heroine, bio je koncert, zaista bio fantastičan. Evo, da ti kažem da sam zaista, još uvijek sam pod utiskom. Mislim, toliko je to bilo nekako i ljudi, kad sam razgovarala sa raznima koji su došli da me slušaju, toliko to bilo na nekom visokom nivou, od same scenografije do orkestra, do pevanja mojih gostiju, bili su mi gosti Snježana Savičić, Sekulić i Dragutin Matić, moje kolege, do samog tog kraja. Mislim, sve je tako dobro funkcionisalo da sam ja još uvijek pod utiskom i srećna sam zbog toga što, eto, posle 30 godina sam zaista ostala na visini i što to publika prepoznaje, jer sam dobijala razne poruke da je to, čak i neki mladi pač su rekli, jao, pa kao kad vas slušamo, kaže, to je prosto, kaže, toliko smo pod utiskom, kaže, i onda se pitamo kao da li ćemo i mi takvi biti kad budemo napunili 30 godina umetničkog rada. Ali to je jednostavno jedna ljubav i ja smatram da sve ono što čovjek radi iskreno, do kraja, srcem, da je to ono pravo i da jednostavno uspeh ne sme da izostane. Ako ti radiš to iz nekog računa ili kalkulišeš, to ne može da bude dobro. Jaco, za kraj našeg razgovora tvoja poruka. Živite punim plućima. Sve što radite, radite srcem, iskreno, posvećeno. Radujte se svakom novom danu i pokušajte da vam uvek život bude ispunjen koliko je moguće radošću. I ako imate neki problem u životu, smatrate da uvek postoji rešenje. Eto, možda je to neka moja glavna poruka. Život je lep, život je kratak, iskoristite ga maksimalno. Dragi naši ljubitelji tradicije i kulture, ovo je bila naša operska diva Jasmina Trumbetaš. Vidimo se mi u narednoj epizodi. Prijatan dan, svako dobro i svaku sreću u životu vam želim. Doviđenja!